Pite. Miške. Udra. A imamo i žensku, jel da su od njih? Tu je da se radila tišku, tu je kako se naguzila lepo. Kao što kažeš za ženskog sudiju, kad je autrihte? Varjača. Evo, kaži varjača. Varjača? A pa dobro, on to tako. Šupi za tamo. A, niko iće. Ne bi ni vikao ništa, ne bi mislio šta će mi kazati, pa da ne jebe, možda idem kući. Ja sam čuo, kad igram. Ti nekad igrati ćeš? Ja da pitam da li kad čuješ? Ja sam na trikom. I?
A, to ne odbija. Da kaže, doći da me neće kirati. Ali pomoć kako ja kažem. Jer malo izmršaju. Znaš šta kažu? Ide od čoška do čoška i gleda da ima klupe da sedne, da se odmori. Thank you.
Dobra, tamte lepše, dajmo dalje. Idemo.
više normalno ne možeš dati nikomu. Nikomu. Vidio. Vidio. Jednu loptu nije dao. Jednu je. Krajina, evo. Šorma. Pa šta ću vam dam na levoj strani na beku? Sreći pa su i ovi glupi. Reći ovo iz kila. Thank you.
Hajde! Evo ga,
Jadranka naspe ima dika se zove. Kako ovo faca bila. Ja rekao, čuti mi to. Češ kupiti, ako? Još ti vidio faca? Faca. Vruća lapa. Vruća. To su sve trinici. Vruća lapa. Ili ko nam dole zveši, pačo? Pa idemo kao ti dole. Ovo je peću, doći, doći. Ne, idemo, ali ko nam dolazi? Ruma! E, njima ne moramo dati, onda si ga se ti. Kada nije ovima ne treba dati? Pa kao ti, stvarno nisu ni za gradište mogu, taman. Ne mogu ni gradište. Gradište boje. Tebi mora neko da igra u zadnjiću, kada je pao. Šimpula, imaš ti stogod u glavi! I on nije zakopao u pičku, vanacom Parižinom pičku, nisam govorio. Italijane u pičku, mato. Znaš?
što sam dešao. Ja imam 400, imam 400 da pobedim. Ali veze se da će. Kod njih ne znam. Mi će ovo što je skinče kuće. Ja sam u to podužao. A šta onda se žali? Ja sam Iške, beži na gol, Bog te to vidi ovaj tu. Ja mislim da je jedan vodi. Iška priča. A, ovo da mu zavuku tako negdje tvoj igrali. Svaki pobedi. Slađe ćeš jesti. Šta se sekira? Dva, malo zore. Nema jednu prstu, ti ćeš gravati da budeš tako da sekira. I ja kad se sekiram prstom sam nužda radim, da me jedan kile nabijem. To ti promaša penal. 33. I kod je penal? Promašio je, nema. Šta tražiš? Epa ti uprati mednoge. Mednoge.
Ja nisam teo da igram. Znaš, ti ćeš tražiti kad te jedan nije gore, znaš dole. Mo što je ovdje pričao, su ti li više. Pričao je vice. Protiv. Golman ti Diego! Šta leži? Ajde, radujte se neko. Povredio se. Ko?
Ali on je bilo lopti kako tako puštio. Hoće sad doći trener. Sada će onaj mali da brani, ili Miša. Pa nije tu Miša, vidiš ga tu. Pa ne vidim ga ja. Bio, bio, samo onaj mali koji je bio. Onaj u crvenom tamo. Onaj mali osim se osim kad moraju hvala i ja bi Levo! Ruka bre! Opa! Pusti Mišu! Koliko para? Ne moraš prodaju. Ja sam jednom probao. Ne moraš kati spala. Tako? Ja, ovo što sam probao nije bilo nešto baš dobro. Pa znaš šta, dudara nijako nije 22 grada. To je mora da se... A? Je tako? Da, 22 grada. 22 grada, lajk, Josip je to rekao. Mora da gore. Jeste, ne moš hvala kati. Ovo je dudara. Ali to je... Ovo je trmova, to je trmova. Šta je to što čove, evo, tri noge? To je lajkovo. Kako hoćeš? Kaj ću? Ja ću. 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 Ja
navijaš sve, ne navijaš, ne navijaš, ne navijaš, ne navijaš, ne navijaš, ne navijaš. Gavra, vi preko uve. Gavra pa do Gavre. Ništa se ne sekiraju da gavra, ej, ej. Čime tako da... Tu fali Borvučin, fali Jokić, Jović, fali Žaravica, fali... Čuk. Čuk. Čuk, to je četiri. Šaš je četiri standardna fali. Čeda. Čeda. Dobro Čeda, već par zadnji nije igrao. Tako da, hvala one mali iz Vojdine. Kako se zove mali iz Vojdine? On je bonus inače. Prerad. Prerad. Popadi. Popadi. U jednom poznu. Ne mali. Eto, pet igrača hvali to je drvo. Sad ti računaj onda šta je to. Da, to je. Ando idu kući. Idem da gledam ove rukom da se igraš. Islando, sasvi je svetsko prezidu. U 6 sati dupim. To bi dobro. Bilo gusto u meču. Više gulo u meču. Yes. Daj Gomanu, vratimo je malo da pipne. Jebe to bi se ne vidio, jebo. Zao pa jeste. Braći su vam neće lasno. Tako i treba. Treba, ili ga ti bavite mi deset. Nema nje dorima. Ti igraju. Čunoni, mali. Ja,
No, pa pravo ti je bilo. Evo ga. Idi zastavu. Ne, gdje je on krenuo, ne prijemo lopu. Evo, ideš s nama. Gdje je sada ide? Ovo, niću te ja. Do kuće. U, kvar nešto. Da, ovo je da. Da, ovo je da. Da, ovo je da. Da, ovo je da. Da, pa bila dobra utakmica. I tamo ti igrali jedan gol. Ovo je driba, ne bi igrao. Ja idem po Vidio ovo. Oma garčino jedna! Ole, znaš zašto Italije zove Gončizu? No, no, nije. Zato što Turska cipala ne može ono govoriti. Evo ga! Možete li obiti?
Stoci! Nemoj! Ne, povedu 1-0, 10 minuta, kaže ko se bilo.
Posle, nisam išao.
Branila se bila. Jel? O, Bog ti to je. Evo, evo. Kad si mogao kitnike da središ, možeš i žuvu. I u pičku dobio radno mesto koje je ljubenici. Muljori bonaci. Liru dva puta? Pa dva puta. Pa malo više od tebe. Malo više od mene, dobro sam. Znam ja njega, filozof. Kada šta da nikad se ne zajebu s njim, pička. Ovi su tako ređevi, šta mi misle da ostanu svojim timom. Koliko će ima do kraja? 25. Ajde, Beli, dali ste gojca da bude gotovo. Matijašević, ti se mogu da nema. Ovo je ne znam. Dobro si ga provigao u pičku. Neće boj, ne znam. Dosta je bilo, da li će tri stavati. Pa da li su boj, imaju tri boda, šta sad? Ne moraju više. A, da. Biće da je namešteno. Ako nije. Kako, kako možda tako pričati? Šorma se odi. Sad nema Boga da zameni više, pravi glupa. Udri! Ovo mi je duboko ušutio. Evo, dobro si rekao.
Vinović. Ko je ta taj turka? Gorgučin. Kožarovici. Gorgučin, šta da broje? Kožarovici, Dukilić, nići nabroje. Aha. Dukilić. Ko sad ima? Ujice, gdje sam ja ostavio u Đušinu? Kom je sklonio ono gvođe? Od Ule uzao meru za kapu. Evo ga tamo je. Za kapu uzao meru. Za kapu uzao meru. Stiži. Kačo, ko se jebao? Kače ili Vujica? Što je? Mera. Mera. Dule se zvao. Krojač. 92. Krojač. Pa ne znam koliko. Sad? Opstaj, diži ko mlada, diži mlada. Koji je kulo, kad je kulo, ko je on na basu? Treći od ove. U pičku vata, koliko ispadaju? Troje, sigurno. Pa njima treba i vodovi, sigurno. Ako na ovih dođu, dođu, bit će kabel, jel? Ko dolazim? Kabel, sigurno. Kabel? Bačka. Bačka, e pa da. Polako, mali, polako. I ceo cirkus gotov. Znaš šta jedino nije stavio? Treba je da ubaci golmana našeg da centra kora. Isketa. E onda što je bio pun sasa. Tebe na golu. Tebe na golu. Nisam registrao. 3-0. Kao gradištanci. Raka je treba stajati na. Stelio mi je ovu, metio sam ga u Ima i Roma i ima i Roma. Ajde. Ajde.
peteru, šiste me rante, mesta pa slučaj. Darante. Pre šunke malo da probate. I onda... Pa znaš šta, ti hoćeš ribe, mogli bi doneti šunke, jer bih da se mijenjamo. Pa neće ribe. To ti hoće da mi daš. To nije isto. Nisam ja rebao, ću tebi da dam. A, jel? I onda ovaj... Dobiteš bučo. Uzim prvi poco. Stomak može. Linjaka. I linjaka. Čihova. Nemoj. Budi optimista do kraja. 3, 2, 3, 2. Piši prijateljska utakmica. Da mu napred poznatim odgovorom. Nije napeta do kraja. Napeta do kraja. Prenapeta. Razapeta do kraja. Doviđenja. Bravo, doviđenja. Tila kaj. Ja kajem pa ti, on je bio ranije. Kađe je, pozdravi i kaže da se odoštri. Nije čude da pozdravi. Neće, dobro onda. Duh, ne. Dođe na šunku malo. Na šunku može. Kaže zvao je da dođe na šunku. Kako vaje? Šunka s pežura. Hladna. Krivi su uz globu, šunka. Obarena. Prebarena. Slušaj, danas je subota, nedelja, ponedelja. Utorak ti se vidimo. Sad dva dana odmora u sredu. Utorak se vidimo. Utorak, da. Neke i praznike. Aj, da. Pa bit će lepše vreme od nedelja. Evo i mali slav. Šta sam vam tu? Odigraj, gazi bola, najde! Ja bi zulaz, ej. Sam ti, daj!
Pa li ko zvori? Ko zvori? Ko nisam niko znao. Niti ja. Offside. Oj, oj. Bravo, bravo, Tanjuška. Žunja. Žuti, sad mu daj žut. Sad mu daj žuti karton. Razluka. Dunja, sve dole kako Dunja bježe, a? Dunja, Dunja, pomoćna. Dunja. Bravo, Dunja. Bravo, Dunja. Dunja je najinteresantnija. Dunja je najvrednija stvar ovde bila. Na naši dan. Imao se prilike da vidiš danas Dunja. Će biti čestitka neka. Će biti neka čestitka. Čestica? Nema za to. Ne čestica, čestitka. Aha, to. Pa ne, ja to tako. Malo, malo, malo ujutru, sad bajne. Hvala, da je crtepo. Da, vlada se rastu, to je za gol. Evo vidite, gol. Tekstivacija vam priča stari grad zbog kore. Pet komada. Stop, Grand Cry! Preko da zagrije to. Samo slučajno. Ste li vi neki navijači? Treba postojati na kraju. Anjak vide da smo svi otvorili. Svi ti odošli, svi mogli. Onog tamo što čerupa na zida. Tako je, tako je. Kad si već ušao unutra. Jes ti vidio kako to? Pazi tamo. Dobro.
Tako, da vide kako ne smiješ. Jesi ti vidio što on čerupa, e? Kako medi dok priča. Jeste vidio kako on dođe, parkira se i zaključa katalac izutra i ulazi i čerupa. Šta misliš za mijenu samoga? Stavit neki drugi, skinut njegov? Kako ne možeš doneseš? Te stenu i prekineš ga, kako ne možeš? Pa znam, ali možeš vidi, možeš i preći su naprijed, pošto tamo imaš lanca koliko ćeš. Ne moraš taj uopšte da kidaš. Nego dođeš drugi, doneseš još jedan i staviš. Staviš mu još jedan, pa nek se on igra. Jel ti čuješ šta ja tebi kažem? E, stavit jedan, a njegov ovo razmontirat, znaš. Stavit još jedan onako dobar, da se muči s njim. Jer pas, ti tu nemaš ni struje, ni ništa. Morao bi se angažovat da to... Jel da bi to bio cirkus? Da. Ninja! Ninja!
Evo gledam fudbal, čekam pinte da završim. Ja posle tamo nešto malo da radim, prvi put kam. Ovaj, čekam da mi žena tamo pravi sliljom, farbe i ja sada pravim neke kolače kuće za sutra. Pa ćemo doći, uzdao sam joj neke paradajze tamo da posadim kasno. Nema. Ja juče uzdao u Temerinu, bio sam slučajno u Temerinu i vidio ja uzaj da probam iz Temerinu. To donio 4-5 komada. 60 dinara. Ja plaću 60 ma nema pojma, uzem, kažu neki ovaj te ljudi, neka bakica lijepa sina, kažu ovaj te ljudi, ja ću spaku i to, ja sad ću žena, moja žena opće to da ima, ja tu, znaš da ja svake godine tu postavim, da imam za sebe, gotovo, završeno sve, pa da, tamo sam sad ubacio jedno, tamo mi je jedna bić, to je jedno za 3 mjeseca. To je stalo za 15. maja, oni dolaze. Ja bi im mudo dvojiti. I da ugradiš. Da. Kod bušuju. Pa da. Ma mi se mene strah bez ovih što podbušuju kad ja dole imam dvije cijevke koje mi vode kanalizaciju u mrežu, znaš. Pa može je pogoditi, dok znam po kojim primjeru.